Gledajte jutarnji program televizije Pink. Sajam knjiga počinje sutra, to je manifestacija, ali i piscima pričat ćemo naravno narednih 7 dana, ali mi krećemo već ovog jutra. Sa nama je vrlo zanimljiva gošća, Marina Bolatović-Barni, PR konsultant, novinar i pisac, i ona je napisala knjigu Nina od Arabije. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako ste došli na ideju da napišete knjigu, s obzirom da ste 15 godina radili u Beogradu bavili ste se odnosima s javnošću i novinarstvom kao hobijem? Pa da, mi smo se oselili 2007. godine u Saudijsku Arabiju, suprug i ja, on je dobio posao tamo, a žene tamo uglavnom ne rade. I onda se desilo da sam posle dugo vremena bila u kući sama sa sobom po čitav dan. Suprug je odlazio na posao u 7 ujutru, vraćao se u 6 popodne, vikend nam je trajao dan i po, u stvari tačno 36 sati i prvi put posle mnogo vremena ja sam bila faktički sama sa sobom i morala sam nešto da odlučim šta ću da radim. Znači, mogla sam kao i većina žena strankinja koja žive u Saudijskoj Arabiji, a ima nas 8 miliona, veoma malo stranaca živi iz Srbije u Saudijskoj Arabiji, ali i sa prostora Jugoslavije, znači bivših republika. I onda sam mogla da idem u teretanu, u shopping, da manikir, pedikir i tako dalje, ali meni je sve to bilo poprilično dosadno. Da, možda to bude zanimljivo u početku, ali posle toga... Čovjek se odmori od tog PR-isanja po Srbiji, ali poslije toga sam odlučila da nešto, korisno radim i došla sam na ideju pre 3 godine da počnem da pišem knjigu i evo... Da, to je knjiga u vašem životu, dugo ste pisali, rekli ste 3 godine. Koliko dugo živite u Saudijskoj Arabiji? Pa 6,5 godina. 6,5 godina. I evo, čuli smo prvu razliku da žene tamo uglavnom ne rade. Kako je život uopšte u Saudijskoj Arabiji? Pa u Saudijskoj Arabiji stranci žive u kampovima koji su rezervisani samo za strance. Znači, živimo, to su mali gradovi koji su ograđeni visokim ogradama, imaju obezbeđenje, imaju kamere na ulazu i oni žive faktički odvojeni od lokalnog stanovništva. Žene u Saudijskoj Arabiji, ali i muškarci se oblače tradicionalno. Žene nose te crne dugačke haljine koje se zovu abaje, imaju obično marame na glavi, a starije žene, saudike, nose i one velove, tako da im se vide samo oči. Ja se izvinjam, kakvi su uslovi za život s obzirom da kažete da ste ograđene i da ste kao... Pa da, ali to je kamp grad. Tu imamo sve. Znači, tu imamo... Koliko tu živi stanovnika? Pa se zavisi, znači može da u našem kampu živi nas 500. Ali imate kampova gde živi recimo 1000, 2, 3, sve zavisi od kompanije gde suprug radi, pa gde se smeste. Pretpostavljam da imate sve uslove najnormalnije. Da, imamo teretanu, manikir, pedikir i sve ostalo, kao kafić i tako, ali u principu je život ograničen. Premda se mi jako družimo i sa lokalnim stanovništvom, imamo prijatelja Saudica, na primer Kalida, koji je oženjen sa 2 zakonite supruge i muku muči sa njima, a inače po zakonu u Saudijskoj Arabiji... A oni po zakonu mogu da imaju 4 zakonite? Jeste, po 4 zakonite žene, ali sve što puta prvoj moraju i drugoj, i trećoj, i četvrtoj. Da, uglavnom moraju da im obezbede isti materijalni status i uglavnom se ili ekstremno bogati žene 4 puta, znači imaju novca pa kupe 4 kuće, 4 stana, ili beduini u pustinji koji za svaku ženu obezbede po 1 šator i to je to. To je to, da. Tako da. Pa dobro, ali u proseku vjerojatno 2. Možda on ima onako srednja klasa. Da, ali mislim da su i muškarci žrtve tradicije, mislim to je njima tradicija da imaju toliko žena. Ne bi oni hteli, nego to tako nalaže tradicija. Da. A recite mi, hajde malo da se dotaknemo i knjige Nina od Arabije. O čemu se zapravo radi u ovoj knjizi? Pa u knjizi ja pišem o Srbiji, znači o mom životu u Beogradu, gde sam se rodila i živela dok se nisam udala i odselila za Saudijsku Arabiju. Pišem o Saudijskoj Arabiji i o Americi, odnosno o Njujorku, koji je moj životni san i cilj da jednog dana živim tamo. Tamo, znači Njujork je ta glavna destinacija zapravo. Evo, bilo nekada momenta kada vam je bilo stvarno teško i sada dok živite u Saudijskoj Arabiji, taj početak možda, je bilo momenta kada ste poželili da se vratite u Srbiju? Pa, u stvari, najiskrenije, samo mi 3 stvari teško padaju tamo. To je zato što nema bioskopa, nema koncerata, nema pozorišta, znači to ne postoji tamo i onda kad hoćemo da gledamo ili neki novi film ili neku predstavu, mi moramo
moramo da otputujemo u Bahrein ili Kuva i to su susedne države, onda nema alkohola. Ja nisam alkoholičar, ali recimo za Božić, za Novu godinu, za rođendane mi opet odemo u Bahrein pa tamo nazdravimo šampanjcem i tako dalje, ali je zakonom zabranjen alkohol u Saudijskoj Arabiji, znači niti se prodaje, niti se služi po restoranima. A internet, televizija, jeste ograničeni po tom pitanju ili sve? Ne, nismo ograničeni po tom pitanju, znači to normalno sve funkcioniše, ima dosta razlika, znači to je, onda šta mi jako smeta u Saudijskoj Arabiji, to je brza vožnja po autoputevima. Znači ja često kažem ko nije video kako voze Saudijci, taj ne zna šta je brza vožnja. Znači oni voze u proseku 150-200 km na sat i statistike kažu da dnevno pogine oko 20 ljudi, a povredi se 90. Što znači da godišnji nestane Saudijaca kao u balkanskim ratovima, recimo. Mislim, oni sumanuto voze i to je jedina stvar koja... A nemaju nameru da smanje brzinu? Pa imaju neke kazne, ovo ono, ali oni su navikli i vole tako brzo da voze i to mi je najveći strah u stvari kada odem tamo. I naravno, kada izađem iz kampa da živim, ja moram da nosim tu crnu abaju, u kampu ne moram. Abaja je jedna jako praktična haljina, znači obučete i za 5 minuta ste spremni da izađete napolje i kad bi abaja bila crvena, žuta, bela, ja bi je rado nosila, pogotovo što nisam neki naročiti ljubitelj šopinga. Međutim, s obzirom da je crna, crnu boju nikada nisam voljela, to mi teško pada. Naravno, istaknemo moći. Moram da vas pitam, vi ste dobili 2 nagrade za svoj rad, je li tako? Jeste. Pre nego što sam počela da pišem knjigu, ja sam razmišljala šta da radim, pošto Srbija i Saudijska Arabija nisu imali diplomatske odnose do proleća, jeste, 2013. Onda, pošto je moj suprug talentovani fotograf, u stvari to mu je hobi od detinjstva i zaista je napravio divne fotografije Saudijske Arabije. Mi smo napravili 2009. prvu izložbu u Beogradu, a druga je bila u Podgorici, gde nam je predsjednik Crne Gore i ministar kulture su nam bili sponzori te izložbe i onda sam od PR društva Srbije dobila nagradu za ličnu građansku inicijativu u oblasti komunikacija, a od Kluba privrednih novinara Biznis dama 2010. za isti projekat. Sjajno, svaka čast, zaista. Evo mi danas, da, naravno, delimo našim gledalcima 3 knjige. Javite se na naš broj telefona 3063 452. Hvala puno što ste bili naša gošća. Naravno, želimo vam puno uspeha i da se ova knjiga nađe i na policama neke knjižare u Njujorku možda, da, i da tamo, naravno, započete svoj život. Hvala. Hvala još jednom.